Ovde smo u Partizanu, gospođo Aleksandrić. Drago mi je da konačno razgovaram sa vama, jer zaista sam čuo od mnogih trenera da vi imate i bogato iskustvo, i sam sam doživeo i viđam vas na mnogim turnirima i uopšte dešavanjima u vezi sa dečjim juniorskim tenisom, i smatram da od vas i treneri i mnogi roditelji mogu da čuju i zanimljive i korisne stvari. I zbog toga bih vas prvo pitao da mi kažete koliko dugo ste u tenisu i uopšte kako je počela vaša veza sa tenisom, od kada datira? Evo ovako, u tenisu sam od 70-ih godina. Moj prvi susret sa tenisom je u tenis klubu Partizan. Prethodno sam trenirala atletiku i vrlo često, pošto je dole pored teniskih terena bila jama sa peskom, gde smo stalno trenirali i tu smo stalno prolazili, ali naš trener tada nije dao da dođemo na tenis, nego samo da treniramo atletiku. Posle toga, ja odmah da kažem da sam u tenis ušla vrlo kasno. Znači, već sam bila na fakultetu i na fakultetu znači fizičke kulture, jeste, na fakultetu fizičke kulture. Prva godina smo imali prikaz sportova. Ja, pošto sam mnoge sportove već znala, htela sam da naučim i tenis. I onda sam se prvo došla u Partizan i upisala u školu tenisa. Tada nam je bio, moj prvi trener je bio Rasko Jakovljević, trener, rukovodilac škole, tako da sam ja trenirala. Odmah su mislili da sam ja već negde igrala, ali ja nisam nigde igrala, nego sam bila sportista i odmah sam brzo i napredovala. Znači, reket nikad niste uzeli? Reket do tada nisam nikad uzela u ruku, ali sam vrlo brzo napredovala jer sam bila jako uporna i jako posvećena. A što se tiče discipline, vi ste tokom priprema za razgovor rekli da ste bili, se takmičili u sprintu, je li tako, i u skoku? Jeste, u atletici sam se takmičila, za Partizan sam se takmičila, to je bilo 65. godina, od 62. do 65. U trčanju na 100 metara, skoku dalj, i štafeta. Da, i onda, dakle, vi ste dosta kasno počeli da se takmičete i počeli ste i da se takmičete. Kad ste došli, imali ste prvo časove. Bila sam jako uporna, školica je bila, iz školice sam ja izašla. Iako je to bila školica već maltene za odrasle. Bila sam jako uporna i vežbala sam mnogo. Moj trening se nije završavao samo sa tim časom tenisa, nego sam ja i posle održanog časa radila i bila uporna. I jednom je bio kod nas ovde turnir, hoću da kažem kako sam ja počela da se takmičim. Bio je turnir gde je trener iz Niša, Kalanović, doveo decu ovde na naš turnir u Partizan. Bilo je Partizan do 12 godina. Ja sam tada nešto radila na zidu i tako dalje, i prišao mi je Kalanović i rekao: imate turnir, vidim da ste uporni, kaže, imate kod nas turnir u sledeće nedelje, seniorski turnir, pazite, seniorski turnir, tada ja sam već bila seniorka. Pa možete da dođete, ja vam garantujem da ću vam malte ne namestiti da prvo kolo prođete, a posle toga je na vama. Ja sam otišla na taj turnir, prvo kolo sam prošla i onda sam se još malo ljutila na Kalanovića kako mi je dao devojku koja ne zna da igra. Prvo kolo sam prošla, prošla sam i drugo kolo, prošla sam i treće kolo, ušla sam u polufinale i
ušla sam u polufinale, ali u četvrtfinalu sam trebala da igram sa jednom Majom Lilić koja je iz njihovog kluba i koja devojka jako dobro igra. I Kalančo meni kaže, e Zago, sad ti je dosta. A ja se još ljutim kako je on mogao meni da kaže sad ti je dosta, a ja treba da još nisam igrala. Treba da igram, pa onda da... Kao dogovor je, sad je kraj. Sad je kraj, a ne. Ja još igram, još sam igrala i pobedim i uđem u polufinalu. U polufinalu sam izgubila od jedne devojke iz Subotice, Zorice Tumbas. I tako se moj prvi turnir završio, prvi turnir polufinala. A posle ste se takmičili? Posle sam se takmičila, u seniorskoj ekipi sam bila, igrala sam za Partizan i mogu da kažem, ne, to je bila čitava cela Jugoslavija i ja sam na toj rang listi bila 24. seniorskog rang listi Jugoslavije. One velike Jugoslavije. Velike Jugoslavije. 24. sam bila. Posle toga, kad sam već prešla 30. godinu, onda sam se takmičila u 30+, to su takozvani mlađi veterani, i tada sam nekoliko godina za redom sve osvajala, državna prvenstva, sva državna prvenstva i mnoga druga prvenstva. Na svetskom prvenstvu u Pertu, koje je bilo za veterane, ja sam ušla među 8. Svaka čast. Eto, to nisam znao, da, to je baš zanimljivo. Da. Ja prvo jako sam bila posvećena, jako je posvećena i uporna. I sigurno pravi, brzi ste bili, to je bilo, to je bila prednost. Nije bila lopte koju ja ne potrčim i da ne stignem. Znači kao Rafa. Da, dobro. Retko koja, ili Ferrer, retko koja lopta da on ne potrči. Nema ni jedna lopta kao današnja deca, samo je isprate pogled. Da, razumijem. To je što se toga... A vi ste nastavili da trenirate drugu decu. I htela sam da kažem, ja sam počela sa radom u teniskoj školi. Mislim da većina trenera mora makar malo da prođe rad u teniskoj školi. Da bi bili kompletni, kao kompletan trener, mora da prođe i neki rad sa početnicima, sa decom i tako dalje. Jer većina danas trenera traži gotovog igrača da trenira, a neko treba tog igrača da napravi. Da. E sad, zanima me, ovde smo u Partizanu u kojem ste vi proveli čitav radni vek, u stvari samo da spomenemo i za čitaoce da ste vi radili u školi kao profesor fizičkog vaspitanja i tu ste penziju stekli. Ali istovremeno ste radili sve vreme i u Partizanu. Sve vreme sam radila i ovde, to znači da sam posle škole trčala ovde i tako dalje. E sad, da mi objasnite, znamo da je Partizan stvarno i veliki klub sa jednom tradicijom impresivnom, da objasnite, sada takvi klubovi realno i ne postoje. I promenilo se i vreme i svašta, ali kako je taj klub bio organizovan? Kako je ta škola tenisa bila organizovana i po čemu se sve to razlikuje od današnjeg? Ovako, tenis klub Partizan je bio jedan od najorganizovanijih klubova. Tačno se znao sistem školovanja igrača i stvaranja igrača. A šta to znači? To znači, kad dete prvi put dođe u tenisku Partizan, upiše se u tenisku školu, tačno je znalo šta treba da radi. Znali su šta treba da rade. Prvo je, što uradimo, napravimo selekciju. Morali su da prođu neka testiranja. Testiranja se odnose na brzinu, snagu, izdržljivost, okretnost i spretnost. To su te pet psihofizičkih osobina. Prema tim rezultatima odmah smo stvarali grupe, pravili grupe. Znači prema tim sposobnostima i prema uzrastu. Posle toga oni u svojim grupama sa svojim trenerima rade
mesec dana. Već posle mesec dana mi ponovo napravimo još jednu selekciju i to se zove ko bude selektivan, prelazi u naprednu grupu. Napredna grupa je ta koja ima više treninga i manji broj dece u grupi. A na početku rekli ste mi da je bilo, Boga mi, do 30-oro dece. I do 30-oro dece na početku. Na jednom terenu do 30-oro dece. I vi sami sa njim. I ja sama sa njima. Tada se još radile sa onako malim, kao te, ovaj, reketi malo veći od ping-ponga. I sa time se radilo, posle toga se prešlo na rekete i tako dalje. Tako da, ali nije bilo znači haosa na terenu, jako ih je bilo toliko. Ne, haosa bio je savršen red, jer su deca morala da slušaju. Morala su. E, to ste mi rekli, Boga mi, da je jedna razlika u odnosu na današnje vreme. Da. Radili ste sa decom i u školi, da, i ovde. Kako bih rekao, i sada radite, vi ste aktivni trener i radite sa decom ovde u školi tenisa Partizan i one se i takmiče. Da, kako se to njihovo slušanje razlikuje danas? Mnogo se razlikuje slušanje. Tim što danas ćemo se vratiti na organizaciju. Da. Deca su tada jako, jako slušala. Jako su slušala i bila su zainteresovana. Zainteresovanost je jedna od, ja se slažem da je i tu trener da treba da ih zainteresuje, ali mora i dete da ima nešto što ga vuče da hoće da napreduje. A nisu postali ni računari, ništa, ni smartfoni, ni tableti. Ništa. A isto tako, pretpostavljam da je tome pogodovala i neka organizacija treniranja. Kako je to dalje bilo organizovano, znači za tu decu za koju je procenjeno da imaju potencijala? Deca koja imaju potencijala, oni su prošli su znači prvu selekciju kad dođe, znači već je prema sposobnostima i uzrastu selektiran. Druga selekcija je ova malo teniska selekcija, znači stvaraju se napredne grupe i već sam rekla da imaju više treninga. I da, to je negde oko 4 ste rekli, onda 4, u tim naprednim. U naprednim grupama bilo između 4 i 6. Može i manje, može i neki više, nije sve zavisi da li kad idu u školu, da li možemo da organizujemo i tako. Posle napredne grupe, kad već vidimo, imaju predtakmičarske grupe. Predtakmičarske grupe, to znači da povremeno ide na neki turnir gde trener proceni da treba da ide, da ode na turnir, da može da ga igra, ne mora da pobedi, ali ne mora da bude smešan na tom meču. Znači, toliko mora da zna. Određeni nivo mora da ima na tom turniru. Kad je završio i to, ide u takmičare i onda klubovi preuzimaju. To će roditeljima biti zanimljivo da znači. Da, naravno, klubovi preuzimaju sve. Šta sve preuzimaju? Sve preuzimaju treninge, dobijali su rekete, dobijali su loptice. To je sve besplatno za roditelje. Sve je besplatno za roditelje i određeni broj turnira, gde trener vodi decu na turnir. Idu sa trenerom. Ekipa 12 godina ide sa trenerom, ekipa 14 ide sa trenerom. Tako ste i vi vodili decu? Tako sam i ja vodila decu sa trenerom, ja sama. Znači, da li je kolima, da li je vozom, autobus? Autobus i voz. I smešta je vrlovatno, nije nikakav luksuz. Nije bilo, sećam se, išli smo za Umag vozom, uveče krenemo, znate, i to je velika odgovornost. Do Pule ili baš do Umaga? Nije do Umaga. Da, i onda posle tamo i tako dalje. Da, znači i to neko druženje. To je sve plaćeno, to je sve bilo plaćeno. Da, to je sasvim drugačije vreme od sadašnjeg. Sad ja znam da se promenilo kako bi rekao, i društvo čitavo i društveno uređenje i da možda ne može baš sve da bude plaćeno, ali svakako da je ta neka uloga kluba promenjena i sad
i više, ne, više nema tak, takvih klubova. Sad, da li, bi, da li ima neke šanse da se revitalizuje ta uloga, uloga klubova i uopšte odnos prema roditeljima? Sad je na roditelje nekako sve prebačeno, sav trošak i vreme. To je tačno. Da li može da se organizuje nekako drugačije, da li je to realno? Pa, a da ima volje, moglo bi. Imam volje, moglo bi. Jer sada je sav teret i finansijski i odlaženje, dovoženje dece na treninge, odlaženje na turnira, na turnire, sve je spalo na roditelje. Da, i oni normalno, su već umorni od svega. Od svega su umorni. Drugo, ja samo još da napomenem da je ovo veliki proces. I da treba mnogo, mnogo strpljenja. Jedan igrač se stvara 8 godina. Školica samo traje 3 godine, ono njegovo osnovno učenje i tako dalje. I naravno, ne samo da bude u školici, nego on ide povremeno na turnire, ali još uvek je uči. Znači, nema nekih prečica. Nema prečica, nema prečica. Ovo je proces. Znači, to bi trebalo shvatiti i roditelji. I roditelji i deca. I deca. Da je to veliki proces i da treba mnogo, mnogo strpljenja, mnogo ulaganja, ne samo finansijskog, nego ulaganja samo deteta. Vi ste mi pomenuli sad kad smo pričali pred razgovor da su ranije deca mnogo više provodili vremena na terenu. Pred zidom. Pred zidom. I niste odmah odlazili, nisu kući. Odmah odlazili kući. Ali možete to da samo kažete iza čitavca? Pre treninga, svakog treninga, svako dete je moralo pola sata da bude na zidu. Onda ulazi na trening, odradi. Ne ide odmah kući. Ostaje u klubu. Da li će da radi, na zidu igra? Da li će sa drugom da još malo proigra? Da li će, ali ostajale su, da nekad su deca po ceo dan bila u klubu. A roditelji, da, nisu bili sve vreme sa njima. Ne, roditelji nisu, oni ih ostave u klub i dođu po njih. I tu se oni po ceo dan igraju. Ovde slobodan teren, jure na teren. I tako dalje. I tako su se stvarali ovi svi igrači. Razumem. Da, to je se znači... tako je se stvarao svaki igrač i Nole i svi koji su bili ovde u Partizanu. I naravno i u Zvezdi i u drugim klubovima. Tako. Ceo dan su igrali kad su bili slobodni, ako nisu išli u školu. Da. Ceo dan. E sad, već ste spomenuli da se to učešće roditelja u čitavom tom procesu bilo sasvim drugačije nego sada. Bili rasterećeni roditelji što se tiče tenisa i treniranja svoje dece nego sada. A da li su se toliko mešali kao sada ne, u rad trenera? Ne, ranije se nisu mešali toliko. Slušali su trenera. Šta im kažem? Da, vi ste ovde radili sa mnogim, sada poznatim, znate njihove roditelje. Znam njihove roditelje, nisu se toliko mešali. Danas se mešaju roditelji i u tehnike. Možda to ima onaj sindrom kao ja plaćam, pa ja mogu da... Naravno, to je logično. Logično je. Ali znači u tom čitavom trouglu i četvoruglu treba nešto da se malo promeni. Morali bi roditelji mnogo, prvo bi bili mnogo rasterećeniji. I vremenski i finansijski. I finansijski. Da, jasno, dobro, da ne može klub da plaća za sve, ali za koje se proceni, da li njih 10, da li 15, da li 5, koliko može, da. Jasno. Pa, pazite, teniski klub Partizan je organizovao besplatne školice i sad organizuje besplatne školice, jedno mesec dana besplatne školice i onda tačno vidi i roditelji, upoznaju se sa prirodom tenisa. I vide i roditelji šta, kako i tako dalje. Moja primetba, nego zapažanje je da sada roditelji, recimo kad dođu, verovatno i vi to možete da vidite, kad dovedu dete na tu besplatnu školu tenisa, lepo je dok je besplatno, ali čim treba da se plaća, još ako pomisle, odlasti na turnire, pa to sve mora da košta, pa patike, pa ovo, to je tačno, pa reketi. To je tačno. Mnogo su gori uslovi nego što su bili. Da, a ranije to sve nije toliko, pa da, upravo zbog toga to nije bilo toliko opterećenje. Toliko opterećenje za roditelje. Da. Znači, odmah bi bilo i više dece u... Više dece bi, naravno, da bi bilo više dece. Jer sada mnogi roditelji rezonuju, pa dobro, plaćat ću, ne znam, 3000 za
rukomet ili sve, a ne mogu, ne mogu toliko, ne znam koliko za tenis. Mada se danas i sve plaća. Da, da. Sve i druge, i za druge sportove se plaća, da. I individualni treninzi, i za fudbal, i za svašta. Pa mnogi roditelji i greše odmah, još dete nije, prve korake još nije krenulo, oni traže neke časove, a ne treba, deca decu vaspitavaju. I jako je važno da bude u grupi. A to što kažete, da, na, u grupi, ne samo na treningu, nego i na turnirima. Na turnirima, svuda, i jedni druge navijaju na, to je kakvi to je bilo ovde. Na primjer ovde, sva ta deca su imala, na primjer, ta selektirana deca i druga deca, imala su subotu gde su igrali mečevi. Onda tu dođu i roditelji i članovi kluba i svi gledaju i podržavaju tu decu, brinu se o toj deci. Sada je to sasvim drugačije. Da, bude neki skupova, ali možda ređe nego što je tada. Nego što je tada bilo. Ali ne, svake subote je bio, organizovani su bili mečevi. I tu za onda decu. Druženje, da, navijanje. Druženje, navijanje. Oni dođu pre podne, odu popodne, neko dobije, neko plače, neko, ali svi napreduju. Da, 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 da. Svi napreduju. I pokažu roditeljima šta su savladali umeđu vremena, da čovek, da roditelj ne mora da stalno, nego da vidi. Pa ja se dobro sećam još dok sam počela, kad sam počela sa školicom. Meni je to bilo upečatljivo, jedno zapažanje, kad je jedan mali, kad je prvu loptu prebacio, on je se okrenuo mami, mama, prebacio sam. To će mama pamtiti ceo život. A evo i vi pamtite. Ja pamtim to. Kako je to oduševljenje bilo kad je on prebacio mrežu. Da, da, da. I pogodio lopticu. I pogodio lopticu i tako dalje. To je sve, Da, vi ste mi rekli, tenis je u stvari mnogo, mnogo komplikovana igra. Da, mnogo komplikovana igra koja traži celog igrača. Mm-hmm. Celog igrača. Moja bude koncentrisan da ne može, jako koncentrisan mora da bude i da bude posvećen. Inače, onda je proces, jako je važno da proces obuke brzo prođe. Jer onda on za uspeh, ništa ne uspeva kao uspeh. I brzo mu prođe i onda on već neki turnižić u malom tenisu odigra, pa je pobedio jednoga, pa je izgubio i tako dalje. Pa mu je to neki podstrek. Neki podstrek. Onda su bile jako puno je bilo turnira teniskih škola. Teniske škole, znači interni teniske škola, pa i susreti, škola Partizana, škola Partizana, Zvezde. To je sve bilo jako lepo organizovano, sada je puno klubova, sva deca su raštrkana. Da, bude ponekad, svestan sam i to je, to je da divno. Ponekad ima, da. Ali naravno, ne vjerujem, sad znam da nema toliko dece. Recimo, koliko je znalo da bude dece na nekom turniru Zvezda Partizan? Jao, more dece. Sto i nešto dece. Pa ovde se prijavljivalo po 400 dece. A turniri, od kada mali igrači, od kada pratimo, recimo u zadnje, 4 godine, samo se jednom dogodilo da je Ž bio iznad 64. Samo jednom, i to ih je bilo 70. Dvoje, troje. Bilo je uvek 128. I bile su ranije, ja sam čuo, i kvalifikacije za kvalifikacije. Za kvalifikacije, jeste. Predkvalifikacije, pa kvalifikacije, pa tek onda turnir. Znači to turnir počne tri dana unapred. Da, unapred je počeo. Da. Ali eto, nije, sada je taj finansijski moment sigurno. Jako presudan. Sad, hteo bih malo da se pozabavimo trenerima. Vi stvarno imate puno trenerskog iskustva i znam da vas zaista mnogi treneri poštuju i tako. Pa kako je vaše iskustvo? Da li od vas nekad zatraže savet i da li su srpski treneri generalno spremni da uče i šta biste njima možda posavetili? Većina naših trenera je zainteresovana i da uči i da radi i tako dalje. Većina trenera, naših trenera, je ovde porasla u Partizanu i jako su dobri treneri. Ima jako dobrih trenera, samo prvo da naglasim da je posao trenera jako težak, ali i kompleksan.
Trener prvo mora da bude jako strpljiv, drugo mora da bude uporan i treće mora da bude posvećen. Ako nije posvećen, nije samo da održi trening i da se ne interesuje više za šta, kako mu igrač napreduje, kako i tako dalje, mora igrača da prati. Jako da prati i da se brine o njemu i sve. Ako hoće da bude znači, pravi trener i izvan terena. Nije samo da mu drži čas i da više ga glava ne boli ni za šta. Tako da, mislim, i dosta trenera ovde, ima jako dobrih trenera, ne mogu da kažem, jako dobro rade. I sve više se imaju kurseve i tako dalje, sve se više i traže savete. Traže savete. Za neke situacije kad ne znaju kako da... Ja kažem, uvek trener mora da ostvari kontakt sa detetom ili sa igračem preko lopte. To ćete prvi put čuti od mene. Evo, prvi put i čujem. Preko lopte. Šta to znači? To znači, ja mu bacim loptu, ili on meni baci, ili ne. Ja mu bacim takvu loptu da je on zadovoljan kako je udario. Razumete? Znači, vi na osnovu njegove lopte zaključujete kako... Ja mu dajem takve lopte da on mora da mi vrati. Da on... Traži nešto od njega. I ja prema... Ne moram ništa da kažem. Samo da mu pokažem i da tražim od... Znači, njegova lopta govori i vaša lopta nešto. I moja lopta govori njemu. On mora da se sprijatelji s loptom. Igrač mora da se sprijatelji s loptom. Ne samo da je tuče bez veze. Razumem. A da li su treneri svesni onoga što ste rekli, da je za njih dosta korisno da provedu na početku i vreme u teniskoj školi? Da, ja sam isto rekla da jedan trener treba da prođe obuku teniske škole, da ima početnike, da radi sa njima i da prođe to. Posle toga može da se razvija koliko god hoće. Ništa ne mora, ali bi bilo korisno. Da, dobro. E sad, ja stvarno vidim vas na mnogim mestima gde i ne učestvuju deca koje vi trenirate. Recimo na polufinalu državnog prvenstva, finalu, na mastersima, na turnirima, evo i u Haronu i drugde. Tako da i pratite drugu decu. Eto, odakle vam takva energija i da li smatrate da je i to deo poziva teniskog trenera? To je neophodni deo teniskog poziva. On mora da prati ne samo svoje dete, nego mora da prati šta se to dešava na državnim prvenstvima, koja deca igraju, kako igraju, šta se dešava u svetu. Da bude obavešten, ne sme da bude neobavešten i ne sme da ne prati tenis. Ako je već tu trener, ima zvanje trenera ili učitelja tenisa, sve jedno, ali mora. Šta se to dešava novo, šta je ovo, sve mora da prati. Ako hoće da bude pravi trener. Pravi trener i da ima u glavi i sve. Mora jednostavno zadatak trenera je ne samo da radi na tehnici, ne samo da radi trening onako, dođe na trening dijagonale, paralele i gotovo, ne, nego mora se posveti. Mora se posveti. Ovde mora da ima plan. Šta će koji trener? Mora da se pripremi za svaki trening, bez obzira da li radi u školici ili radi sa takmičarima. Mora da se pripremi. U školi mora da se pripremi, bar onako vizuelno i idejno, ako neće da napiše ili tako dalje, ali mora da osmisli trening. Osmisli trening, jer deca današnja, kako da vam kažem, traže uvek, a šta danas radimo?
i tako dalje. Uvek morate nešto dodati, neku istu vežbu na drugi način i tako dalje. Da se drži njihova pažnja, oni su radoznali. Da, oni su radoznali, oni bi želeli nešto drugo i tako dalje. I mada nema, ne znam nija koliko da sad se izmišlja, sve je već napisano, ali mora da se pripremi. Ko mi dolazi na trening, šta ovome treba da, kakvu loptu da šaljem ovome, šta da radim, sve mora da se pripremi, ako hoće uspeh. I još nešto što bih rekla za trenere, da trening ima svoj intenzitet. Da se mnogo radi na nogama, da se mnogo radi na pažnji deteta i tako da razmišljanja i tako dalje. Pažnja je možda sada najdeficitarnija stvar kad je kod dece. Kod dece, je. Da li ih ti smartfoni i te stvari odvuku pažnju, remete. Jako remete. E sad, to je u celom svetu problema i na trenerima je da se s tim bore i roditelji. Naravno, nije lak, pa uvek kažem, nije lak posao, ni roditeljski posao je težak i posao trenera, a ne kažem, težak je i za dete. E, sad, negde poslednje pitanje, otprilike, da li ste u kontaktu i da li pratite šta rade vaši igrači koji ste trenirali? Da, pa mnogi igrači su prošli, morali da prođu, bili su u teniskom klubu i morali su da prođu pored mene. Mm-hmm. Ja vrlo rado pratim ih, oni mi se javljaju, traže neke savete i tako dalje. Sve je to ovako deo teniskog. I lepota neka poziva. I lepota. A moram nešto još da ispričam. Pre jedno deseta godina ovde u teniskog Partizan je došao, videla sam otac i sin. I ja sam prepoznala oca, ali nisam prepoznala sina. I rekao, mi se poznajemo. Tata kaže, poznajemo se. A kaže, a da li poznajete ovog mojeg sina? Rekao, ne znam gde da ga stavim. I dečko. Kaže, vi ste mene trenirali do 12. godine. Ja si rekao, igru, dečko, turnir, kako se zoveš? E, rekao, sećam se imena, ali ne mogu ti, on sad ima 30 i nešto godina. I kaže, došao sam samo da vam kažem. Ja sam, kaže, sa devojkom bio na Baliju. I prolazili smo pored nekih terena, tamo, u nekog hotela. Ja sam, kaže, tu ušao, pogledao da li ima i na oglasnoj tabli, pročitam, kaže, tražim partnera za tenis. I ja nisam ni hteo da igram, nego devojka kaže, pa kaže, javi se. Kaže, ja se javim i naravno dođem određeno, dogovorim se, dođem u određeno vreme, mada sam rekao da nemam ni reket, imam samo patike. A pošto je jako dobro igrao tenis i taj nivo je bio da kad igra turnir, tu negde u četvrtfinalu ispadne. Znači, nije bio neki igrač, ali imao tehniku, bio pravi igrač. I sada, kad je došao sa tim gospodinom da igra, taj gospodin ne zna, igrao je, ali divlje, nikad nije imao i on se oduševi kako je taj mladić igrao, kako mu je bacao loptoću i tako dalje, isprijatelji se sa njim i taj čovek je bio u nekoj multinacionalnoj kompaniji i zaposlio ga. Da. Znači, tenis otvara mnoga vrata. Zaposlio ga je, sad ja ne znam, to je bilo pre 10 godine, on je došao da mi se zahvali. Rekao, zašto meni? Pa kaže, vi ste me učili. A to je sve uticalo da on dobije dobar posao. Eto, da, stvarno ima mnogo lepih, ima lepih priča. Sve, ali svi su, većina je, znate kako, kad vi nekom, to ne može da se zaboravi, ne mogu nikada zaborave ni deca, ni treneri, kad mu date sport u ruke i on će možda da prestane da igra kad ode u srednju školu, kad krene,
ali će se kad završi fakultet, ima neki sport gde će se vraćati. I većina se vraća. Tako da znate. Da, znači nisu uzaludne ni sve te godine. Ni sve te godine treniranja, oni se vrate i igraju. Da, posle imaju rekreaciju tokom čitavog života i da, druženje. Pa isto takođe, na primer, te generacije, što je škola trajala 3 godine i onda su te generacije imale grupice svoje. Sad su oni odrasli ljudi i vrlo često leto dođu i zovnu me, neko je ovde, neko je tamo, negde u inostranstvu, kaže, molim vas Zago, organizujte nam da nam ponovo držite čas u grupi. Da. Reko, nema problema. I sad ja kažem, kad oni kažemo, dogovorimo se kada, i kad oni hoće da, ja kažem, evo, možemo da igramo ovde gore, bilo gde hoćete da vam održim. Oni hoće da im ja održim čas. Neće oni sad da igraju. Mogu ja njima da kažem igre? Kaže, ne, nećemo. Idemo dole gde smo učili. Na teren gde smo učili. Nisu zaboravili? Nisu zaboravili, ne. Osnova je ostalo, sad što neki nemaju kondiciju, to je drugo. Ali ona osnova, zamah, ono sve divno. I neki igraju, negde tamo gde igraju, neki ne igraju, ali eto to. Eto, to je zanimljivo da čuju i ova deca i roditelji, da se i takve lepe stvari dešavaju i pamte. Gospođa Zagorka, na osnovu svog velikog iskustva, šta možete posavjetovati roditelje, recimo kad dete izgubi na turniru i onda je nezadovoljno i to, šta onda roditelji najbolje da rade? Pa, ne sme odmah da ga grde. Nema grdnje. Pozitivno, ovo si dobro uradio, ovde nisi i tako dalje. Jedna analiza sa roditeljem može da bude jedna analiza meča, ali ne više kao savetodavno. A ne ono tehnički? Ne, više kao savetodavno, nisi ovo ili tako dalje, još da počne da grdi i tako dalje. I onda dete, sledeći turnir kad opet izgubi i tako dalje, on opet razmišlja šta će mu tata reći, šta će mu mama reći i tako dalje. Ili jer deci je jako važno šta im roditelji kažu. Neki put im je važnije nego šta im trener kaže. Zato je najbolje kad dete izgubi, ostavite ga još malo tu na turniru, a ne neku gleda malo još, ne gleda druga, ne gleda druga, da navija za nekoga, da malo se rastereti, kako je, pa tek onda neka ode kući i tako dalje. Evo sedimo pored slika na kojima su i Novak i mnogi ovi naši, tu su i Ana Ivanović, Janko Tipsarević, svi su oni, možda nisu svi ponikli baš u Partizanu, ali svi su bili i članovi Partizana i prošli, jer su prošli tu kroz vaše ruke na neke, jel pamtite ih ovako dobro? Ne, svi, većina je bila vredna. Znači to je neka zajednička? Iako neka zajednička osobina, bili su jako vredni. Jako vredni. Slušali su i slušali su savete. Slušali su savete. A njihovi roditelji? I roditelji. I roditelji. I roditelji su slušali. Hteli su da saslušaju, a onda selektivno prihvataju savete. Neke će da odbiju, neke će da prihvate. Tako da je to jako značajno. Da. Znači, hteti slušati. Hteti. Umetnost je znati slušati. Mislite i za dete, i za roditelje, i za trenera, verovatno. I za trenera, i za sve. Umetnost je znati slušati. A toga sada nema mnogo. To niko neće, svi se prave pametni. Svako govori da onaj drugi sluša. Da.